Dragi prijatelji, ovo što vam sada pokazujemo jeste zastava Srbije. Srpski institut za javnu diplomatiju iz Brisela i Pariza u okviru svog projekta Serbian Brand kaže i poručuje da je zastava Srbije, kao što svi znamo, jedan lep srpski brend i kao što svi narodi na svetu vole svoju otadžbinu i svoju zastavu, tako i mi sada sa radošću pokazujemo komplet zastava Srbije. Komplet zastava Srbije jeste komplet od pet zastava. Pet zastava sa izveženim grbom Srbije, velika zastava za upotrebu van stana, van kuće za spoljnu upotrebu, zastava za unutrašnjost, da li je to soba ili kancelarija, zastavica koja se stavlja za automobil, zakači za kola, navijačka zastavica za stadione, za pres konferencije i zastavica jedna koja je za radni sto. Takođe u ovom kompletu su i dve nalepnice za automobile, oznaka Srb, Republike Srbije i tri amblema koji se ušivaju na rame, na majicu ili na duks ili na trenerku. Dakle, komplet zastava Srbije, lep poklon za dragu osobu, za poslovne partnere, za navijače, za kompanije, za firme, za pojedince, ovaj lepi komplet se šalje svima koji naručite, bilo da ste u Srbiji, u regionu ili u rasejanju dijaspori širom sveta. Cena kompleta, pet zastava, dve nalepnice i tri nalepnice za ušivanje, jeste 49 evra. Isporuka bilo gde u svetu, šaljemo iz Srbije, je do 10 dana, a na teritoriji Republike Srbije i u regionu do 7 dana. Naručite ovaj prelepi poklon za porodicu, za kuću, u okviru akcije Svaka srpska kuća da ima srpsku zastavu, da navijamo za naše sportiste, za naše privrednike, za naše ljude, bilo gde u svetu, s ponosom nosimo našu zastavu Srbije, komplet zastava Srbije, naručite odmah na broj telefona ili na e-mail koji sada vidite. Hvala vam, veliki pozdrav!